gledamo pitanja starih zadrugara i sad ćemo uskoro videti za koga je sledeće pitanje i šta će oni odgovoriti. Evo me nazad. Anđela, Bojana, jel ste se isvađale? Jel si se opravdala? Šta se pravda, ne sam šta maša, ja se nadam da postoji klip napoju. Naravno. Pasak, Oskar i Anđela se muvaju. Kad to budem videla pa da je onda nabijem u facu i telefon i da je kroz tu njenu glavu prođe taj telefon. I da je očigledno ima problem sa patološkim laganjem. Nije mi jasno da ništa ne priznaje, da ništa nije. Sve je drugačije, sve je lako. To kažu Bojana i njeni roditelji, ali ajde da čujemo i naredno pitanje, da vidimo za koga je. Miona, što lažeš celu naciju da nisi ljubomoran na Maju Marinković i da si napravila prevaru samo da bi ostala do kraja u realitiju i da bi bila tema broj 1, a naravno svi vidimo da ti Nenad Aleksića uopšte ne voliš, da ti je do njega stalo kao do lanjskog snega. Miona, pa šta da čula kažem? Si Božino pitanje? Jones je malo oboleo čovek, šta da mu odgovorim? Drugo, mislim, smešno pitanje, kretensko. Ja kapiram da on gotivi Maju, da je čuva Lea, da ide, da se ugrabi, da bi se slikao u restoranima sa njom i sa njenim tatom, pa tako mora da postavlja takva pitanja, da se malo uvuče Maji i njenima, ali ovo pitanje je kretensko. Jel si ljubomorna? Ma gde sam ljubomorna? Čekaj, Maja, dobit ćeš reč. Samo malo, Majkice. Ovo pitanje je totalno kretensko, mislim, ne znam šta bih rekla. Smiješno, ne znam šta da kažem na ovu totalnu glupost. Dobro, nije on jedini koji sumnja da imaš tu neku verziju prema Maji zbog Stanislava? Ne, ja sa Majom imam svađu od kako je ona ušla u reality. Nakon možda 15 dana, ne znam ja koliko, počele smo se svađamo. Od kad se ona navodno odjednom setila da sam ja nju izdala pre 4 godine, mislim, presmešna priča. Prvo je sa mnom javila se, sedela sa mnom, pričala u vešeraju, najnormalnije. Pa je onda pukla jer nije znala šta ću reality, jer je samo spavala. Morala je da smisli neku temu ovde. I ta tema je bila, Mio nam izdala u Zadruzi 3 pre 4 godine. Oh, za Boga, mislim. Tako da, smešna priča, totalno, tako da to nema veze sa Stanislavom. Na sve smo imale rasprave i pre Stanislava. Svi odlično znamo kako je komentarisala moj odnos sa Ša, kako je skakala, kako me je vređala i pre nego što je Stanislav bio na mapi, pre nego što je imala blage veze bilo šta, da je ušla, da je me napadala ubrzo po svom ulasku sa tim stavom kako sam ja ovo ono, kako Ša treba, i Ša je isto vređala njenog velikog prijatelja, kako treba da pije terapije, dok je on ludeo pričala je da treba da se leči, da je za lekove, tako da, mislim, to je sve Maja, sad je odgovara, kako da kažem, da meni utera, pa sad govori kako ja njega maltretiram, psihički vređam, on je meni juče... Dobro da ga vređaš, vređaš ga. Da, ali mislim, što je to njem problem? Spavam pre neki dan, ona priča, Ša i ja treba da budemo zajedno, jer sam bila pokrivena jorganom, ima komentar, ne znam sa kime šaputala, znači to nije bilo na glas jer je bilo pola sedam, svi su spavali. Ša i ja smo definitivno jedno za drugo sad kad pogledam, onda kaže, zamisli, Ša je dolazio sada da vidi da li ona spava, ona prati što moj dečko radi, ona konstantno priča o Ša, ona je obolela, Ša je više puta rekao Maja odjebi, jer se ona njemu obraća bez pitanja, bez povoda, ona nije dobro. Ona nije dobro i ona se tako obraća ljudima koje napuša, ona dođe, obratim se najnormalnije, priča sa tim istim ljudima, tako da juču puši, oni sam isto videla, prilazi Ša na cigareti i ona se njemu obraća, tako da ovo i devojka, nemam šta da pričam, mislim, devojka nije dobro, juče mi je mater ovde za stolom, priča da sam kurvetina, tako da ne znam šta bih još dodala, o mene provocirala pre par dana u sobi, ja nisam kretenka, pošto ona veli kajkula, mi smo sitne ribice, zašto sitne ribice provocira po sobi? Ja sam ćutala i iskulirala jer ne želim van ovog stola rasprave sa takvim profilom osoba koje nisu baš dobro, koje mogu da skoče na vas u svakom momentu. Tako da ja se tu pravim luda, nisam žela bespotrebnu svađu. Gde me juče je mater, zbog toga što sam iskulirala pa sam je odgovorila za stolom. Bilo je da li je ljubomorna na Maju, a sad ćemo na drugo pitanje.
šta se mešaš, brate? Da se mešam u tvoje kockare i u Ace i u sve. Batali me, brate. Brini o kockarima, o kafama, batali ti mene. Boje ti bilje tome što zastaješ ovog čoveka ovde. Brate, odjebi od mene. Sad ćemo da vidimo kako će biti. Evo, pred kraj se Bojana sad kači na mene. Brate, nemoj se kačiš na mene, odjebi. Tako da, apsolutno nemam šta da kažem. Sve sam rekla za Maju. Ne znam zašto skaču ove osobe sada. Ko se njima obratio, ko ih je uvredio, nemam pojma. Ajmo mi ona na drugi deo pitanja, gde se primećuje kako Boža kaže da Ša ne voliš, nego da si sa njim zbog teme. Ša volim najviše na svetu, tako da Božo sedi, čuti, može loži njegove fore. Ne zanima me, mislim, preslušno, evo šta da kažem. U Zagrebu i ona misli da ukotila Boga za muda. Jel realno da si jednu i po rečenicu izgovorila o Ša, a govorim da nisi ljubavala na Maju i pričaš u ćvijek. To će svi videti uskoro, tako da nema šta da objašnjam za Ša. Apsolutno jasno mi je da svi tako misle, tako da vidjet će svi napolju šta i kako je. Apsolutno me ne zanima za Ša, da se pravdam. Ali misle nakon to onoga što vide. Tvoje ponašanje, evo tvoje komentarisanje Maje zbog Stanislava opet. Ne, nije to zbog Stanislava, to je zato što je jedna gnjida od osobe, po mom mišljenju, zato što je jako loša osoba, tako da to je moje mišljenje o njoj od mnogo pre nego što je Stanislav ušao, zaista. To nije, ajde da smo mi sad ušli u neki konflikt nakon što je Stanislav ušao, pa i da kažemo. Da smo se pre toga gotivile, mislim, znači imale konflikte i pre Stanislava, tako da su to smiješne priče. Ja nju ne provociram van stola, ona je ljubomor na mene jer ona mene provocira i vređa. Tako da, kada budemo videli klipove gde ja o njoj pričam, ne ona o Mioni, jako česte klipe, kada budemo videli po sobi da ja nju provociram, ne ona mene, možemo da pričamo. Mi ona videli smo kako nismo videli u hotelu kad si ispitivala, sve u detalje vezano za Maju. To nije provociranje po sobi, nije ogovaranje na klipovima, to je samo pitanje na igri istine. Eto, zanimalo me tako nešto, to uopšte nije bilo prozivanje, vređanje, omalovažavanje, samo, znači, najnormalnije pitanje. Tako je, Maša. Najnormalnije pitanje, tako da to je to. Hvala, Mijona, Majo. O, dobar dan, razbudila sam se, Mašice. Što se kačiš na Mijonu, kako ona kaže? Veliki pozdrav za mog druga Božu Jonesa. Božu, volite drugarice, vidimo se uskoro. Tako, ja sam njegova reality sestra. Evo ovako. Pa vidimo koliko nema... S kojim je hteo nešto, ali dobro? Ne, Božice, moj drug. Nije to tema. Da konkretizujemo, da ne dužimo. Nisam ja ovde se upalila 3 dana pred kraj realitija, pa sam iskompleksirana kao ovde prodavačice ljubavi. Moram ovde da pričam monologe od pola sata o Maji Marinković, a konkretno pitanje za svog dečka... Drago mi je što sam te razbudila. Evo, ona mi ne da sad ni da odgovori na pitanje, ti nisam upadala u reč. Samo kažem, drago mi je. Ajde, mrš bre, tamo Rošava. Opet me vređaš. Napasadirala se u pola dva ujutra iskompleksirana. Ne može da prođe ovde u Nike Cvikera od ranog jutra koliko je puna kompleksa sujeti ljubomore. Marš, pojenta priča u tome. Da, nije odgovorila konkretno na pitanje vezano za njen odnos sa Ša. Da, ljubomorna je na mene. Najkonkretnije. Kako najkonkretnije, mi ono samo si rekla, neću da objašnjavam. Rekla sam i da ga volim i ne zanimam što će ko da misli, ne zanimam. Da, videli smo kako... To je najkonkretnije, najdirektnije. Da, videli smo koliko ga voli, pa ga ovde maltretira psihički 7 meseci. A ti kopaš oči kad gotiviš i voliš. To nije tvoj problem. Bolje ovako da vređam nego da kopam oči i da lomim i udaram glavom u zid. Njena baba Milica, pošto ona spominje moje roditelje, njena baba Milica... Koje tvoje roditelje? Verujem da su onako podučili od malena da gleda lovu i da se hvata za takve muškarce. Evo, imala je priliku da bude sa Stanislavom dok nije shvatio dečko ko je i šta je kada je došao ovdje u elitu, javno ga prevarila, izdala i ostavila zbog trenutno tada oženjenog Ša, koji, kako kaže, Miona ima 44 godina, čereči na televiziji, pritom laže da nema seksualne odnose. Verujem da je sada san i cilj da kupi stan u Beogradu na vodi, pošto neće da se vrati u Blato. Šta je to što ti nisi u Beogradu na vodi? Gde si ti kupila? Nemoj da se brineš, pa imam dva. Gde si kupila dva stana? Pogledajte, molim. Gde su ta dva stana? Pogledajte ovo iskompleksirano stvorenje. Dobro, samo reći, pusti fizički izgled, izbadaš ljubomorna iskompleksirana. Tako je, Milice, tako je. Gde si makice kupila? Gde se brineš ništa? Ti koja tvoja baba se poziva kako Ša nije na Novom Beogradu nego u zemlju. Zamisli ti to porodično. Da, da. Mirni budi. Ne znam šta je Zemun kao krš opština. Pa zamisli šta kaže baba, to ti priča. Ja nemam veze sa pravim komentarom. To je rekla tvoja baba. Meni je Zemun to. Tvoja baba je to rekao. Ona majko, gde si ti kao kupila? Zamisli ti to je. Seljačura. Ober, seljačura, drago mi je što se razotkrilo u ovoj sezoni. Do duše videli smo kad imala 19 godina kako je sa Vladimirom Tomovićem. Pozdrav za Tomovića koji je tada imao svoj kokošinjac. I ti si bilo u njemu. Nije uopšte hteo čovjek da je registruje.
tu je bilo ono, moj, ja te volim. Pa bila i ona, tako da, što se mene tiče... Jel više puta rekla Vladimiru da ga voli nego Ša? Da, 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 da. Pa Ša to nikad nije ni rekla. Meni je žao, ja sam rekla, ja Ša gotim i to na stranu. Ša i ja smo ušli ovdje u... I znaš kako? Vidi, Mašo, još jedna vrlo bitna stvar. Pošto ona kaže da smo mi u lošim odnosima i pre nego što je došla Stanislav. To je istina. Mi jesmo u lošim odnosima, ali da je dodatno isfrustrirana i ljubomora zbog moje veze tada u tim trenucima sa Stanislavom i nakon toga kada je videla klip, njena reakcija, njeni komentari, to sve govori čim ima im toliko inspiraciju da priča o meni. A na kraju krajeva, ako sam ja gnjida i sve to loše što ona kaže, zašto moliš gnjidu u restoranu da se slika s tobom? Daj, ma ja, to su ti smiješne priče. Zašto moli? Evo, meni to nije... Zašto ti sedela sa mnom dva puta i ubila me? Ti si me zamolila. Ja ti sam molila. Da, da, u kafiću kada sam došla, ona je rekla, jao, Maja, može doći, molim te. Pričaš smiješno, pljuješ Janjuša, u selo još malo. Pljuješ Janjuša, dana, idemo, sve vreme na piću, ljubiš me, grliš se sa mnom, da, da, još malo i onda pričaš da sam te ja voljela, bolestnice, bolestnice. I pismo, dragi za drugari, veliki šef, Bože me sačuvaj. No, za nedelje troškove, nema više toga, sad ćeš ti sama hleb. Lepo, u opanke. Hvala što mi želiš, samo hleb. Tako je, tako je. Hvala. Tako je, to si ti. To si ti, zato što njena baba... Ja ću trenirati, samo proteini. Njena baba priča kako je sramota što je Ša u Zemunu, a nije na Novom Beogradu. I vitaminima. Zamisli ti tu dozu iskompleksiranosti te porodice. Da žena priča kako je čovjek, kao, ako je toliko imućan, što traži u Zemunu, ne na Novom Beogradu. Ne, kako je on zvezda. Zamisli to, kako je on zvezda, ako je... Šta imam s babinim komentarom? Može da priješ. To ste vi, to ste vi, materijalisti, koristoljubivi ljudi, ali ne možeš, džabe srce, nemaš X faktor. Nemaš, ti si zvezda, ali patelica. Ti imaš za skakanje po poli morganja, čao. A, zato ne legne ko krava, kako to biš i dečko Stanislav kaže. Da, da. Ša, jel hoćeš ti da dodaš nešto? Ne, ove ženske... Čuo si u sebi jednu prosto proširenu rečenicu. Ja sam samo Milani rekao, sad čekaj, Majo, vi se svađajte. Izvini, Šaki, samo jedna rečenica. Žena, ne može da čuti, žena koja ovdje pogazila reči svoje porodice, ostavila dečka i izdala posle 9 godina i po dana veze, imala seks sa čovjekom od 44 godine, a lagala da nije. Poentiraj, Majo, poentiraj. Poentiram da je jedan folirant, prevarant, manipulator, lažan i ljubomoran žena. Ša, ajde, jednu rečenicu da idemo dalje. Tiše, Mićo, šapućite dole. Do uzrok svemu ovome, to je ono što sam ja rekao i Mioni, tada jeste da se one svađaju i pre dolaska Stanislava, pre bilo čega ovog, ali sam joj rekao svaki vid svađe sa Majom će ti prouzrokovati ovo da ljudi misle da je zbog njega. I to me ne zanima. Tako da sam ja to ranije i pričao, tako da, eto, to je to. A ti uzalud pričaš mesecima. Pa, pričam u prazni. Tako nekako, ne zanima me, ja odgovaram kad me neko vreće. Tako da, sada. Mirna! Rekao sam, ako ćeš da se svađe, svađite se, ja ne učestvujem u tome. Da, meni Rečku dozvolio, ja se svađam s ovom. Ja Hvala, očin, hvala, stavila vam sadu, bravo, Milice, bravo, sve. Idemo dalje, ajde da čujemo i...